Cijokovac je udaljen oko 8 km od Jagodine i spada u red sela srednje veličine. Selo ima oko 120 domaćinstava i oko 400 stanovnika. Meštani ovog sela se uglavnom bave poljoprivredom i to za svoje potrebe, ima zaposlenih i u gradu. Uglavnom proizvode pšenicu, kukuruz, ima vinogradara i bostanđija. I sve ovo što smo pobrojali može da se kaže da porodica Radoja Matića u Cijokovcu odavno već radi. Dobar dan, deda Radoje. Dobar dan. Šta to radite? Pa eto, spremam se da muzem. Spremate se da muzete? Da. Koja to rasa? Koja ovo krava? To je Nemica. Kako Nemica? Pa Nemica iz Nemačke dobili smo. Od koga? Pa preko palmu. Ono kad delili? E, tad. Sjedam, i čuvate? 7 godina. Koliko se puta telila do sada? Pa telila se... 5 puta. 6, ja mislim. 6? Da. Zadnje smo, jedno smo dali vrsku, čuva kravu, ja mislim. A ono, kako kome, muški išli na... Na prodaju? Da, na prodaju, a ženski, na čuvanje. A koliko mleka ima? Pa ona je davala preko 20 kila, kao mladomuzna. Međutim, sad dobro zovim i daje prilično... Opet daje dosta mleko. Negdje 18 kila daje sam. I 20 bude neki put. Pa da, kako se nazovi. Ali, kako se nazovi? Je? Ali 3 puta muzem. Kako 3 puta? Pa lepo. Ujutru u 6, sada u 2, pa večeras u 8:30. A koliko vi to godina imate? Jel imate 80? A one 9, gde ćemo za njih? 89. I vi muzete? Pa zašto? Sednem lepo, muze, mirna krava, poznaje me. Zaista mirna, evo i... Pa kako? I to što tebe ne poznaje, ja kad sednem... A kako se zove? Pa ne da ja zovem, a Mara je Vlada nazvao prvo kad je došla. Koje... Mara pa Neda? Da, ja je Neda zovem. Čudo niste dali ime Greta, možda... neko nemačko ime da ste dali? Pa sad znam koje je bilo nemačko, ali otkud znam. Bitno da je ona Neda sada da, i da je tu kod vas u staji već 7 godina da se teli, da daje mleko. Pa nisam teo više ni da pustam, tražila, ali ja gledam malo i na računicu, muzem mleko, nosim, a ja ću da zasušim, da izgubim recimo to vreme dok doj tele, dobio bi na tele, ali to je tu. A ko vam kupuje mleko? Pa dolazi ovaj praćinac. Prastina dolazi svaki drugi dan. Ujutru. I otkuplje? Otkuplje neko. I on otkuplje. Sada, možemo mi da vidimo kako vi to muzete? Evo, sad ću da uđem. Spremio sam sve. Sad ću ja da sednem. Ne žurim. Godine su na izmaku. Pa ne mogu da žurim. E, sad ću ovako da... Operete vime prvo? Pa nego. To je obavezno. Da se opere vime. Da bude čisto. 3 puta dnevno, kažem muzem. Zato što 3 put zovim i dobio se više mleka. Na taj način. Mada nije cena mleku neka, ali bolje ište nego ništa. Ima vajda. Pa, šta ću sa ovom hranom? Ako ovako krava će dan koliko da, imam sira, imam mleku u kuću. Ja bez sira ne sedam da jedem. A je li ima neki mlađi da pomuze to? Što vi morate? E pa, nisu navikli oni. Ne poznaje i krava. Ne poznaje. Krava mirna, eto vidiš. Niste došli, što kaže, nikada nije videla, ali... Ne plaši se. Nemica? Pa dobro. Ima tu normalno da... To je dobra rasa. Simentalska rasa. Bez obzira na godine. I tako sad muzete i koliko bude u ovoj muži? Pa sad malo manje, ujutru najviše daje. Zato što je dugačak noć. Zavisi vreme od do. Jer sad muzem oko 2, pa onda večeras negde 8:30, 9,
pa ujutru u 6. A ko radi zemlju ovde kod vas? Kako to uspevate? Valjda nije sami da ste. Kako? Pa, familija. Tu ima unuci i grad dođu da pomognu. Oni su na posao. Vladan, ja, Snaja. Ja sin, pom... Snaja. Pa normalno, Vladan, sin i Snaja. I ja. Pa uglavnom, ne plaćamo drugu radnu snagu. U sezoni dođu i unuci pomognu. Dobro, a kada znate da nema više da muzete? Pa prekine, neko nema. I muze dok ima da ide. Kad stane da nema, iz muze ono nema. Prelazim na druge dve. Ne bi deda Radoje sve mogao da mu nije pomoći sina Vladana, koji pored poljoprivrede obožava i golubove. Gospodine Matiću, evo vidimo ovde jedna garaža. Imamo i veštačko đubrivo tu. To se sprema za... Ovo je ureja, spremljena je za pšenicu, sad će polovinom februara, planiram da bacim ako budu uslovi, znači ako bude malo snega, malo kiše, malo vlažne zemlje. Imam 2 hektara pšenice, koja je sada u odličnom stanju, na 4 tanjiranja, bilo je dosta suše, jesenas, tako da je otežena setva bila. Znači na 4 tanjiranja ja sam posejao pšenicu koja je sad, boga mi može ovce da pasu. I evo, ispremio sam 2 kila par ureje, da joj bacim prihranu, a u martu pratit ću, ako bude trebalo, dopunit ću sa kan. Znači, morat će i kan? Ako... Pa, ako bude trebalo, dopunit ću sa kan. A gdje će ova freza? Vidimo na pola. To je dizelka, spremio se da idem do vinograda, imam 60 stari vinograd, bacio sam đubre, pa da obiđem da pogledam kako je, šta je, još malo će sretenje. Pa kreće i rezidba, boga mi. Pa će rezidba. Pa će... A šta imate u tom vinogradu? Koje sorte? U 65 ari vinogradu nema sorte koje nemam. Plantaža mi je Vranac i Frankovka. To su 3 metra red od red. Star je red oko 35 godine. A ostatak, Rizlik, Sauvignon, Chardonnay. To je sađeno 51. godine kad sam se ja rodio. Zaradao mi se tata što je muško, pa ide sad i vinograd. Pa imam prokupac 11 ari, znači to je 1,20 metra red od red i giđu od giđu. Imam 7 ari. To špalir ili? Ne, to je stara sadnja, ona nisko dole, koja obilato rađa i vagon po hektaru. Tu sam već bacio 3 šesnesice, pre možda meseci i po 2, da tu mora ranjez baciti da bi zemlja upila. I kažem vam, imam više sorte. Koja je najbolja? Vino, za rakiju? Najbolje je za vino Vranac, Frankovka i deo prokupca od crnih sorti. Kako to deo prokupca? Deo, znači da bude 50% prokupca, a po 25% Vranca i Frankovke. E, tada ćete imati odlično vino i dosta rakije. Dobro, šta ste vi radili sa ovogodišnjim rodom vinograda? Sa ovogodišnjim rodom vino više ne ide bozno kako. Ljudi ne smeju da piju, sve su to vozači, kontrole su velike, znači više pravim rakiju. A dosta sam prodao skoro 80 i više posto sam prodao u vinograd ljudima koji prave grožđe. Grožđe sam prodao. Je bila dobra cena ove godine? Pa zavisi do sorte. Prokupo sam dao na 30 dinara, a Vranca, Riesling, Sauvignon na 40 dinara kilo. Znači berem u džakove, 500 kila, 1000 kila, koliko koja će. Uglavnom da svimo oko 3-4 tone grožđa. Čuvate i svinje? Imam 2 krmače. Ima jedno 3 komada koji će da budu iduće godine za pastrmu. Znači, oni će... Nije iduće ove, valjda? Ove godine. Znači, krajem ove godine? Krajem, za jesen, tamo od decembra meseca, kad budu 200-250 kila, tad su spremni za klanje. Znači, nema udenice i suvo meso bez godišnjaka. Da vas pitam i ovo. Ove dve krmače... Koja je to rasa? Ove dve krmače, ona je tamo čisti landras. Nju mi je sin doneo iz Ribare, od čoveka koji ima čist landras. A ovo sam... od moje neke stare sorte, mešon, vladenac, pijatren. Svašta po nešto? Svašta po malo. Imao sam 20 prasta ispred nove godine. Prodao sam ova 3, sam ostavio, kažem, za pastrmu. Suprase su obe sad trenutno i toliko. I tako, bit će prasad, bit će prasići. Otprilike tamo za trojicu, za... Kasnije. Malo kasnije, znači. Kasnije. E, sada, pomenu ste sina, znamo da imate 2 sina. Jel pomažu sinovi? Subotom i nedeljom kad su kući pomažu,
mi to baš dobro pomažu. Ništa ne bih mogao da činim sam, pored oca od 90 godine, bez dece. Žive u gradu, znači, dobro, tamo i rade. Gradu, zato smo se borili da rade, da im bude lepo, ali pomažu. I u stočarstvu, i u branju kukuruza, grožđa, znaju da režu voćnjak, znaju da režu vinograd. A imate i voćnjak? Ali o tome ćemo nešto kasnije. Imam 50 stari bresku. Samo da vas pitam sad ja. Vidim da hranite prasad sa lucerkom. Malo neobično. Lucerku dajem svakog dana, tako oko podne, znači hrane se ujutru i uveče. Lucerku dobiju, užina. Da, lucerku dobijaju, lucerka ima proteine. Dobro, najbolje je mlevena, ali ovako, ovako je jadu rado, to je čista trava. Zelena, lepa, slatka. Evo vidimo i breskve imate. Imam 50 stari pod breskom, ova parcela ovdje imam 120 komada, sad su u trećoj godini, znači dvije godine kako sam ih posadio, mada je tu ranije bio voćnjak 20 godina, pa sad jedno tri godine sadio groricu, bostan, koješta, dobro nađubrio i zasadio ponovo. Koja je to breskva u pitanju? Od 120 stabala, to su tri sorte, po 40 stabala, Rom Star, Rom Hill i Haleva Pozna. Koliko tu posla ima? Pa vidite, rezanje je jedno najbitnije, drugo jedno, dva, tri prskanja. Obavio sam jesenje plavo, znači ja posle rezidbe očekuje me prolećno, također plavo prskanje sa bakar i kreč. Zatim u roze pupoljak dolazi ciram sa nekim insekticidom. Znači hoće da se pojavi buvać, list na vaš i to bi bilo to. Ne toliko prskanje koliko narod misli da se breskva prska. A gdje to posle plasirate? Proizvode breskve? Breskvu držim tezgu na zelenoj pijaci gdje su taksisti, onda ispred menjačice, tu mi žena prodaje lubenice, paradajz, breskvu, sad mi dosta i paradajsa. I tu su najbolje breskve, lubenice i paradajz iz Jokovca, eto, pa, i najzdravije. Vidite, do 11 sati 200 kila breskva se proda. Lubenice se najteže prodaju, zato što ima ih svuda na svakom ćošku. Ali breskve? Paradajz se prodaje dobro, sadim ga na otvoreno, negde 400-500 koca, ali za kasniju potrošnju, znači za flaše kada ono bude po 20-30 kila, kad se zima. Cena kaka bude, ja sam zadovoljan. I tako da, drugi voćnjak mi vam prema Međureču od 40 ari. On je stariji malo. To je stariji voćnjak, ali još u dobroj kondiciji, u dobrom rodu. Đubre je bačeno, okrečeno, oprskano. I sve spremno za sezonu. Sve spremno za sezonu. Pa vi Moskvića niste zamenili, a znam da možete. Taj Moskvić 77. godište, toliko sam mlad bio kad smo ga kupili, treći auto u selo je bio. I do dan danas bez greške me sluša, vozim pijac, bostan, breskva, paradajz, sve što proizvede, sve je on izvezo. Znači on može da nosi 500 kila u ovih 40 godina. Tehnički je ispravan, veliki gepek, zgodan auto, ne bi se menjao ni za kakav. Rus nikako da se zameni. Putin najbolji na svijetu. Rekao ste, znači, 77. godište. Je li bilo kvarova? 77. godište je redovno menja mulje. On nema 150.000 pređenih kilometara do sad. Mada sam bio sa njim i u Belu crkvu, i u Vršac, i Dobanovce, Kragujevac, Gornji Milanovac, svuda sam išao sa njim. Nigde me nije ostavio. Eno je ruska prikolica tamo koju sam vukao na pijac sa mene. Nikad me nigde nije ostavio. A koliko troši? Sad, ako ćeš da radiš više, moraš više da jedeš. Znači tu desetka i prebaci. Pa dobro, tako sva auta. Pa ovo nisu baš sad, sva. Slušajte. Oko 2000. A koliko kubika ima? On je 1500 kubika. 1500 kubika, 40 godina star, još uvijek me besprekorno sluša i služi. Kuli smo. Služi. Da ste rekli da ako vam bi vam neko ponudio Mercedes, da ne bi prihvatili. Koji bre Mercedes bre? Ovi mlađi što su rođeni posle 77. godine, skupe se oko njega kao da mečka igra. Šta je sa ovim ljudima? Koji je ovo auto? Šta je bre ovo? Koji to pravi? Odakle je? Sede paprikari, prodaju papriku na pijace. Ja tovarim 500 kila veštačko đubrivo za pšenicu. I oni gledaju broje džakove. Kako ne? Kaže, jeli, gde to voziš? Kažem, prema Crnom Vrhu, gore, Sijokovac. Pa to možda izvuče.
Ja kažem, idem druga, treća do učiteljske škole. Od učiteljske škole budem ga u četvrtu i pred kapije ovaj, gasim. Jel on ima beše pozadi i opruge? Ima gibnje, ima amortizere. Rus ga napravio svakam u čas. Da se ne menja? Da se ne menja. Na tehnički prolazim bez problema, idem u sub gore, ljudi mi... Jel može ovaj njegov metak da probije? Teško? Znate šta? Udarao me kamion Zastava. Da se on iskrivio, onaj se iskrivio, ona durlunga što ima pozadi, a mene je samo razbio dva stakla. Ništa nije falilo. Ništa nije falilo. Ali svako koji prođe... Kao tank. Svako koji prođe blizu po mene, izmiče se malo dalje. Meni ne može ništa da učini, ali boji se za njegov auto. Pravo da vam kažem, svaka mu čas. Svaka kad čas Moskvić. Kad bi malo da se kupe bi dva. Ja sam već u sedmu deceniju, imam dozvolu na 4 godine produžetka, ali ću da se vozim dok sam živ s njega. Gospodine Matiću, ono što vi još radite pored poljoprivrede, jedan neobičan, u stvari, vrlo hobi. Interesantan hobi, volite golubove. To je moja najveća ljubav. Valjda nisam imao ni 20 godina, preko 50 godina čuvam ih besprekidno. Najlepše mi je zadovoljstvo posle umornog rada kad sednem ovdje za kuću u hlad i pustim golubove. Koji lete, koji su ovdje po zemlji, volim ih i gore, volim ih i dole. Ali bude tu i nezadovoljstva. Uveče, za noće, više, sve što više mrak pada, oni odlaze sve više gore, nema ih da se vrate po 2-3 dana, nekad i dođu. Ali eto, tako je sa njima. Dobro, ali uglavnom vidimo samo mavjani. To su najtvrđi golubovi za let, teško ih koba cvata. Imam jedno dva boza tamo, jedan Krgojevački, jedan iz Miloševo, gdje si snimao onu emisiju ranije od nekog golubara, pa njih dva parim, malo te crvene da čuvati, da vratite. Da vratim te crvene. E sad, čuli smo ovdje od meštana, imate interesantan nadimak. Odakle taj nadimak? To su me krstili ovi naši momci. Vatao sam lokere kad sam bio mlad nekad. A svaki loker u rep ima žuta pera koja se zovu špileri. I mene nazovu špiler po tim lokerima. Vladan špiler. Vladan špiler. Ja to i u sedmoj deceniji. Mada moji sinovi ne znaju da me zovu špiler. Ako imaju po 40 godine. Ali dobro, interesantan nadimak. Opet dolazi od ptica koje ste voljeli, manjih do duše. I koliko ovdje ima golubova? Pred oko 100 komada imam. Malo više jedu, ali kad je ljubav u pitanju... Nije... A zašto i na kraju krajeva radite poljoprivredu? Malo da, ima i za njih. Ima domaće hrane, bar to ne kupujem. I volim ptice. Kažu ovdje u selu neki golubari da im je životni san da uhvate vaše goluba, ali da se to ne dešava. Pametno si mi ptice, naročito mladi, vraćaju se redovno, osim kada za noći, znači prebaci od tidne, javljaju mi se ljudi iz Obreža, Varvarina, tamo prema Kruševcu, da su mi tamo pali golubovi. Nikad nisam otišao da tražim goluba da vratim. Mada dolaze i sa strane, ja ih pustam, jurim to. Te tuđe ne obožavam baš toliko mnogo, osim Kragojevački koji su pošteno, naj u Srbiji. Kragujevac, Beograd, imam jednog Leskovačkog, uhvaćeni golubi koji su došli ovdje, iz Vis koji su pali. I vaše kriterijume zadovoljili i sad bih to čuo. Moje zadovoljstvo, sin mi je nekoliko godina bio član društva, ovaj stariji, pa si članio, nema vremena, on radi dole. Hitna pomoć. U hitnu pomoć, često je na teren, na put, za ptice treba. Ali ne znači da jednog dana neće? Pa možda, ali to će da bude kasno. Evo baš što vidite ovog goluba, to je Smederevac. I Smederevac. I Smedereva golub, koji je došao, koji ima izvanredan let. I eto. Uglavnom, mavijani i svaka čast. Mavijani, pa ima jedan belac, ima... Čuli smo da su vam ranije u mladosti krali golubove. Krao sam i ja kad sam bio mali drugome. Pa onda nema. To mi se vratilo 90. na 91. godinu. U 2 sata preko noći na Novu godinu. Bio sam sa ženom u gosti, vratio se ujutru kad ustanem, golubarnik obijen. Golubovi pobrani, ostali 2-3 samo. Neki se vratili tokom dana, ali nisu bili daleko tu, u blizoj okolini. Negde u deonici beše? Tamo, po deonicu,
pijan čovjek bio, pokupio. I jel sada taj čuva golubova? Čuva taj čovjek, možda ima preko 200 golubova. Da mu vratite to sada? Ne, tamam posle, neću se brukam. I meni je dovoljno ovo moje, ova lepota. Momčilo Petrović iz Jokovca bavi se stočarstvom. Gospodine Petrović, evo zatekli smo vas u nekom poslu. Šta je ovo sad što se radi? Pa šta, pripremamo stočnu hranu, krunimo kukuruz. Kad imamo kukuruz krunjen, posle nam lako. Sve ide kako treba? Pa mora. A kakav je ovo mlin, vidimo malo čudan. Ovo je ručni izrada krunjača. I... To nije sve krunjač. Pa ima solidan dobar kapacitet. Tone i po dve tone na sat vreme. A ko vam sve pomaže? Pa evo, supruga, ćerka, majka i moj veliki prijatelj Slađan. Inače, vi rekao ste da spremate hranu, verovatno čuvate i stoku. Da, imamo samo tovnu junad, malo ovce, svinje, malo za nas i to je. Evo nas u objektu gde imamo telad u tovu, je li tako? Da. Koliko komada? Pa, po 5 komada na 6 meseci, tako izbacam i tako mi odgovara, a najviše zbog cene. Tržište koliko je nesigurno, ne smiješ da ideš na veliku količinu, nego 5, pa sad ako se uklopiš dobro, prošle godine, možda pre mjesec dana cena je bila 2,30. To je dobra? Sad sam, prošle godine, to jest, da, prošle, a ja sad sam dao pre 5 dana, sam dao na 1,9. Inače, kako ih hranite, čime ih hranite? Pa evo, čistu lucerku, meljemo kukuruz, pšenicu, ječam ovaz i koncentraciju. I koncentrat. Jel vi sami ispravljate koncentrat? Pa nekad, sada ne, dok su manji do 300-350 kg kupujem, a posle prilazim za samopravljanje. I sada koliko njima treba da dostignu onu prodajnu kilažu? Pa da vam kažemo, 12 do 13 mjeseci mora da budu kod mene. Kada su telaci oko 150-170 kg koji uđu u to, a kad, sad sam, to su sve bili mali od dojčići, e, oni vale onda 15-16 mjeseci mora da budu kod mene. Ja, koliko razumijem, vi kupite ono tele 10 dana po teljenju. Da. I onda, eto, vi... Pojmo sa veštačkim mlekom i onda posle, eto, prelaze, kad stignu kilažu određenu, onda vrši se, tako je razvano, odbijanje, više se ne poji i posle toga prelazimo na kabastu hranu. Mada oni dok piju mleko, počinju da jedu kabastu hranu. Koliko ima tu posla i opet ko vam tu sve pomaže? Ja, nas malo ima, vidite sami da sela puste, da nema radne snage, da nema ljudi. Ja, supruga i čerka i majka, niko drugi. I uspevate sve da postignete? Pa uspevamo, obrađujemo 12 hektara svoje zemlje i čuvamo tu stoku, eto, po 10 grla utovimo za godinu dana i to tako ide. Ovde vidimo i pune ambare? E, pa baš zbog toga što mi đubre ostalo, izvezao sam u njive i rodio kukuruz. I to dobro ove godine? Pa da vam kažem nešto, ovo je kukuruz od preprošle godine, ne mogu da budem neiskren, ja od ove godine sve sam u vrhu zrni prodao. Nisam bio zadovoljan kvalitetom zrna, pošto znate sami kakva je suša bila, ali zato ovo je od preprošle godine fenomenalan. Ovdje još negde oko 13-14 tona u zrnu ima kad se skruni. I tako da nije loše što se tiče kukuruza. Pšenica nam bila zaista isto dobra prošle godine. Vidimo ovdje, vi imate skoro sve od poljoprivrednih mašina, počev od kombajna preko... prese, pa nadalje. Pa da vam kažem, na poljoprivredu čovjek ako se bavi, ako treba nešto da plati, on ide u čist gubitak. Znači, onda to je godinama sticano, to su sticale generacije, nisam samo ja to uspio da steknem. I tako da, eto, imamo sve liniju za seno, liniju za kukuruz, liniju za pšenicu. To i radimo i onda to i mora da imamo. A vidimo i tavanje pun bala. Dobro je seno, prošle godine sam dobro prošao što se tiče lucerke jer imam jednu kvalitetnu dobre njive tamo pored reke i onda tu nam rađa, inače ove druge njive što mi imamo tu nema lucerke osim te reke što rađa dole. Rekao se da imate i svinje, šta i ovce, koliko toga imate? Pa to imamo za svoje potrebe, 4-5 bravo ovce, evo sad se upravo skoro sve izjagnjile i dve svinje čuvamo za nas koliko da ima to za kućnu upotrebu što nam treba. Znači imate malo jagnjata? Imam sad trenutno, baš jučer su se dve ojagnjile, preključe jedna i još jedna ima da se ojagnje. Jel to one rasne ili? Ne, to su naše domaće mešanci, mada malo ih ukrštamo sa kvalitetnim ovnovima, te Wittenberg, te Ile de France. Jagnje po jedno ili dva? Pa, boga mi, ove tri, sve po dva, juče jedna i tri. U emisiji opet o golubovima, živini i ovcama. Ovoga puta razgovaramo sa Miroslavom Jovanovićem iz Jokovca. Ko priča o Sijokovcu, a da ne priča o vama, velika greška. Znate zbog čega? Zato što masa golubara iz cele Srbije čula za vas.
Od kada čuvate golubove? Kakve golubove čuvate? Golubove čuvam još iz mlađih dana, od detinjstva čuvam golubove. Od kako sam razaznao za golubove, ja čuvam golubove. A golubove čuvam visokoletače. Srpske? Srpske visokoletače. Koliko ih imate? Imamo oko 300 komada. Samo? 300 komada. Kako to ranite? Kako to izdržavate? Ranim jer ja sam imam hranu, proizvodim i ranim jedu dok hoće. Ja ih ranim. Da li bi mogli bez golubova? Ne, ne. To sam navikao od deteta, to čuvam i tako. Ima i belih i šarenih. Ima. I tekira i mavijana. Ima i mavijani, i tekiri, i arapi, bozovi. I bozovi. Ima sve vrste. Dobro, kažete da imate 300 komada. Kako znate koji leti, koji ne leti? Kako se to pari, ne pari? Pa Lale, ja to poznajem jer ja ne parim na krvno srodstvo. Ja to čuvam. Prvo sam zapatio i o čaju Milinđi Časlav, aerodrom 4, od njega sam, to je poznat golubar. Jagodinski. Mi smo dobri prijatelji, radili smo zajedno i ja od njega sam zapatio te golubove i tako. I to čuvate i dan danas? I to čuvam i dan danas to poreklo. Dobro, vi ste ovde na kraju sela, na jedan od najviših tačaka u Siokovcu ovde kod vas. Jel dolaze ovde sa strane golubi? Dolaze, Lale. Dolaze, malte ne, iz cijele Srbije tu dolaze kod mene golubovi, padaju. Šta radite sa njima? Pa vraća mi. Koji god dođe, ja mu vratim što je njegov golub. Ali ne zovete da... Ne zovem, ne zovem. To ja sam bio u društvu nekada, sad sam već u godinama i ne takmičim se više, ne, a inače vraćam. Koji god dođe, poznam njegov golub, ja vratim. Dobro, čuli smo od vas jednu priču da ste ove godine imali iz jednog susednog sela, slobodno kažite, ko je punđak? Imao sam odavde, to je do nas selo Međureč, najviše njihovi golubi tu napadaju i ja sam skoro im vratio, malte ne punđak, ja da sam na vatu i vratio sam. Šta kažete, samo njihovi. Nosite da ne... Nosite, ne mogu da hranim to, pozmija. Pa je li to pametni ili nisu pametni ti iz Međureča? Ma dobro, golubi nisu krivi. Nisu to golubi. Su gazde krive, ne? Ne, ne, pa ne možeš ti sada. Golub nije kriv uopšte kao golub, uhvati ga vreme, uhvati ga dugačan klet i on za noći i tako. I padne neće? Neće on padu u Sijavkos kod Milence da pada tuna. A, Milence? Tu mu na kraj kuće, na kraj sela i on eto ga tuna i pada kod mene. Dobro, ali vi čuvate, osim golubova, vidimo i živinu u podvorištu. Čuvamo, Lale, čuvamo. Čuvamo kokoške, 100 komada, plovke domaće. 100 komada kokoške? Da, da, da. Šta će vam tolike kokoške? Ja volim živinu. Volim živinu i ja čuvam. Evo imamo, vidimo jednog petla ovde, jedan žut i presijava. Ima. Uranjen. Imamo, čuvamo i guske. Ima i plovke. I plovke, 20 misirke. Komada, misirke, sve vrste životinje, ja to volim, ja to čuvam, proizvodim i tako. Jel nose jaja? Nose. Pa šta radite sa tolikim jajima? Prodajemo u gradu. Znači, ipak biznis malo. Pa nije biznis, ali sve, imam dve čerke, unučići, ja njima su pretekne, ja dajem. Malo na pijac? Pa malo, da, ne nosim na pijac, imam tamo. Ja, vaše kokoške nose ona jaja što su obeležena ili nije? Imam i plava. A imate i plava jaja? I plava nose jaja. To su ona bez holesterola, kažem. Tačno. Bez koncentrata, bez ničega. Dobro, a kako se podnose sad kokoške i guske? Pa druži se. Druže se. Pa druže. Nema tuče. Pa navikli ne tuču se. Pa zašto? Imate i one, to oni koji žive na selu znaju, mutave šotke. Nemam. Nisam i molim ništa. Sam, zar ova samo, crna nije? Ne, to su samo naše domaće. Što gaču? Što gaču, da. A vidimo jednog malog psa čuvate. Ili imate više? Imamo više. Imamo par komada. To su naši kutni ljubimci. Kako se zove ovaj? Pa mala šarka, vidi. Evo, snima se. Pa ako. Vidi se, divna.
Neće kod snimatelja? Neće, neće. Plaši se možda. Plaši se. A sada... Ne, dok navikne, dok navikne. A sada ono što je još interesantno... Naprimjer. Ovde imate i ovce. Imamo laleovčice, imamo tune koze, imamo jarići, prsići, svinje, sve to čuvamo pomalo. Koliko ovaca imate, a koliko koza? Imam 10 ovce i 2 koze, jedna tamo, jedna ovde. I tako. Koliko se jagnje? Kakva? Dva put godišnje se jagnje. Je to rasne neke? To su viteber. Ovce je viteber, ova je francuz čist i to je izmeleženo. Da. I čuvam... Evo i ima tako. I mala jagnjata. I ima i mala, skoro se po jagnjile. Znači, dve. Kome treba za Đurđevdan pravo kod Milenčeta da, u Sjokolosu? Da, da, samo izvolite. Jutros jedno je otišlo. Jedno prodato jutros. I koja i cena sad za jagnjata? 300 dinara. 300, samo? 300 dinara samo, da bome, jaganci 300. A jarad? A koza, skozna, laleće, budu mali, jarići, i tamo, februara. I jarad? Jarad, 200 dinara, ali ja to za svoje potrebe ne prodajem, jarići. Koja je svoje potrebe? Koja rasa? Pa to su lale izmeležene od alpinke. Više se ne zna. Ne zna se, da. Ali bitno da su tu i da... Bitno da one zdrave, redovno se... Ma vi donosite koze. I sreću ljudima, evo, sunce odjednom posle ovog pa, mraza. Pa da, Laleb, da. Život je Zoka Hadžice posle stečene penzije vratio rodnom selu, pa tu sada svoje slobodno vreme krati sa drugarima iz detinjstva, a Boga mi ponekada zasvira i zapeva. Mali predah uz domaću vašu rakiju. Gospodine Životije Hadžiću, ovde smo u Sjokovcu, opet povrh sela negde, jedan predivan ambijent, januar, sunce, harmonika, dobra rakija i dobro društvo. Tako. Jeste, jeste, tako je. Niste se nadali za ove goste? Nisam se nadao, ja i nisam neki muzičar po profesiji, ali uz neko sedenje, druženje, izasviram po neki put. Po neku stariju pesmu, normalno. Dobro, a kako ste i gde ste učili? Pa tu sam učio kod jednog vrhunskog majstora, kod Đorđa Komšije, koji je učio još kod starog Kemiša po note i sve. Nego ja sam to vrlo malo učio i prekinuo,
pošto sam se bio u Kablovsku i počeo da radim i tamo sam dočekao penziju. Znači, sada ovako samo za društvo? Samo za društvo. Kad se dobro popije i pojede, da ima štimung. Kad bude malo, nego sad nisam još spreman za sviranje i ono malo što... Da, to smo čuli, vi bez pet rakija ne krećete u akciju. Nekako mi to, jer znam da ne znam dobro da sviram i onda nekako sam slobodni. Lakše preboliš. Slobodni sam kad popijem neku rakicu, pa onda i meni nije loše, a ostalima ne znam kako. Pa verovatno da si oni vesele. Pa, šta će, nemaju bolje? Hoće, ako ima bolje u redu, ako nema... Dobro, rekli ste da ste bili kablovski džak, da ste završili kablovsku školu i da ste na neki način životni vek proveli u fabrici Kablova. Jesam. U fabrici sam 40 godina radio. Bio sam radnik, poslovođa sa petim stepenom i sada sam u penziju od 2014. godine. Tako da... I ono što je interesantno, sve to vreme živeli u Jagodini, a sad kad došla penzija, vi se vratili u Siokovac. Pa da vam kažem, ja i dalje živim u Jagodini, ovde sam obično vikendom. Malo se zanimam oko vinograda, baštice, tako, nemam neku veliku poljoprivredu, niti to radim. A imate vinograd? Imam vinograd, imam domaće vino koje... Koliko ari? Pa 12 ari, to je to nije malo. Sorta Prokupac. Na gidže? Na gidže. Svake godine ostavljam 400 do 500 litara vina. Ko to popije? Pa imam, hvala Bogu, familiju. Zet, bratanac. Jel pije zet? Pa pomalo kad kad. Više pivski, čuli smo. Ma, kad ima, kad... Kad nema pivo, dobro i vino. Dobro i vino i rakija. A dobar zet? Dobro, pa dobro, ja nemam boljeg zeta od njega. Neće da mu kažem u ime... Ne mora, nema veze. Zna se sve. Drugom prilikom možda se desi da će i onda bude tu, nego sad smo zatečeni pa ovako malo... Mi malo na prepad. Malo uže društvo, samo što sam stigao iz grada i eto to. Dobro, Hadžići čuveni muzičari i u delnici, pa u Siokovcu. Jeste, da vam kažem, moj stric Beli je bio vrhunski muzičar za svoje vreme, pa posle Miće Hadžića ja sam tu najlošija karika. Ali šta je, tu je... Ali vi terate, Boga mi. Ma nije to zadovoljavajuće, ali nema vese. Dobro. Pa ko vam kriv kad niste hteli u školu za hrvom? Nisam hteo, jer izabrao sam drugi poziv, tako da je ovo stalo po strani. Ali eto, to malo se podružimo sa lovcima, sa... Futbalerima. Sa futbalerima, sa... Eto tako, kad bude neka sedeća. Siokovac i Delnica, dva spojena sela. Zanima me, je li tu bilo nekog podvajanja među vama? Pa nikada nije bilo. Ja imam možda najbolje drugare u Delnici. Bukoče, Delnica, Siokovac, Crnče, nemam pojma. Nikoliko drugare, prijatelja imam. Nikad nismo to delili, nikad nismo radili. Ovde smo u dvorištu primetili jednog lovnog kera. Je li vi lovite? Ja sam počasni lovac, znači od 80. godine lovim i počasni lovac sam, eto koliko sad ima godina. Pa vi baš onako. 40, da. Šta je ovo? Bretonac? To je bretonac, bretonac je. Kakvi oni za lov? Pa oni su vrhunski lovni kerovi. Vrhunski lovni kerovi? Vrhunski lovni kerovi, dobri umiljati za čuvanje, za ishranu, za lov. Vidimo, dobro ste ga ovde smestili, situirali. Jesam, pa jesam. Ili to treba da se čuva kako treba, ili ne treba da se čuva. I evo dok smo razgovarali sa Životijem Hadžićem, tu se priključio i njegov učitelj, prvi učitelj, koji se zove kako? Milosavljević Đorđe. Đorđe Milosavljević. Kakav je bio kao đak? Odličan, odličan. Slušao? Slušao, dobro učio. Sve sam preneo što sam naučio kod majstor Kemiša, Slobodana Ranđelovića, Antonijevića. A on je bio? Iz Grabovca kod Svilanjca. Otac od? Slobodan je otac bio od? Ne, Miroljub je sin, a otac mu Slobodan. A znači vi ste kod... Slobodana. Ovo Kemiša koji sada svira i... On bi imao pet godine imao. Dobro, a odakle to interesovanje za harmoniku kod vas? Pa ja to... Od malih nogu, otac te da spiram. Ja sam interesuo posle komšija Životije Hadžić, teo i on da uči. I došao kod mene, pa što sam učio kod Kevića, ja sam mu sve prezeo. On je nastavio, otišao u fabriku, pa da bude poslovođa.
da radim. Smatrao da tu bolje pare? Sigurno. Dobra, vi dok ste svirali, gde ste sve to svirali? Pa po svadbe, svud jedan po kafane. Vi ste nekako rano tu harmoniku... Futbaleri kažu okačili kopački okline, a vi harmoniku stavili po strani. Pa ja to, ti sam u firmu da radim. Što kaže, radni staž treba taj da budem penzioner sutra dan. Kao što sam i stvarno u penziju. Kada ste zadnji put držali harmoniku? Po davno. Da li bi ste, zbog ove naše emisije, uzeli harmoniku u ruke? Pa što da ne uzemo? Pošto smo čuli vašeg učitelja, da vas pitamo i ovo, ima li lepšeg sela od Cijokovca? Pa za sad nema. Zbog čega? Zbog čega, zato što svako gde je rođen, njemu je to najmilije, najdraže. Tako da i ja, jeste da živim u gradu i voli, bez sela nema zadovoljstva. Bilo da se radi, bilo da se odmori, bilo sve, selo je uvijek. Selo je zakon? Zakon je za sve. I za druženje? I za druženje, i za rad. Ranijih godina smo malo više i poljoprivredu radili sve. Sada to možda i nema potrebe, nema ni matematike. I odavde imate lep pogled? Imam lep pogled, imam tu bašticu. Panorama jednog dela Cijokovca. Sa suprugom to poradimo malo za hranu, jedno drugo i tako da. Vidimo, spremili ste i jagode da sadite. Ima to. Posađene? Posađene su jagode jesenas i... Čekamo proleć tu, stavimo kap po kap na ostale useve. I... Ovo je deonički zet, jel pomaže malo? Zet pomaže, dobro. On je stručnjak za te stvari, za navodnjavanja, za ostalo. I, I za lubenice. I za lubenice, jeste. I tako da sarađujemo po pitanju rada i po pitanju druženja i po pitanju svega. Popije se tu neka? Pa normalno. Normalno. Kad ima vreme, kad ima... Normalno, normalno. Kad se neki posao bavi... A ko da radi, a da ne popije, da se osveži? Pa dobro, ima i toga ko ne pije, ali mi uglavnom radimo i jedno i drugo. Hadžiću, vi ste u priči pomenuli podrum i vinograd i vino, i evo nas sada u podrumu. Šta je ovde to što imamo? Hvala Bogu, u podrumu imamo ružicu, imamo roze... Od Prokupca. Vino i rakiju, sve od Prokupca. Pa ovde vi mene da zatvorite, to bi bilo najbolje. Pa da dođete za jedno 7 dana. Ne bi bilo baš dobro 7 dana. To nema je suvog mesa, period, da. Dugačak period i ne bi ti bilo baš i dobro. I nema suvog toga. Mesa. Da. To ali da mora da se zamrzivač, komi. Našo bi ja. Ima sve, to ima. Sve. Hajde da probamo to vaše crno ajde, vino. Ajde. Dobro, ne morate puno. E, ružice. Evo ja ću sad to da probam. Prvoklasna ružica. Da odložimo ružicu, a da uzmemo roze. Roze. I na miris dobro. Ružica koliko može da stoji dugo ovako? Može, u ovim buradima sa plivajućim poklopcem od ozgo i parafinskim uljem može da stoji dugo sve dok se ne popije. Nego mi nemamo tu sreću da stoji celu godinu kod nas obično posle Svetog Jovana do 1. maja eventualno. To se sve sredi. Ono i ne valja mnogo da stoji. Operu se burad? Pa da, pa me mora da se to očisti. Da se inače, rekao ste recepture iz deonice. Od koga? Od Stevanovića, ovog Bojana. Evo ja ću još jedno. Znate šta? Ovo vino nije tako loše. Zove na još. U Cijokovcu postoji crkva posvećena Svetom Savi. Pomože Bog, ja sam svešnik Ivan. Paro sam parohije Sijekovačke, od u Sijekovcu, hramu posvećenom Svetom Savi, srpskom, prvom arhijepiskop srpskom. Ovaj hram je sagrađen 1938. godine na inicijativu igumana manastira Jošanice, koji je želao da ovom narodu podari hram, da ima i svoj parohiju crkvu, svoj parohijskog svešnika, svoj duhovnika, pa je skupio priloge i sa dogovorom sa tada srezom dobio ovaj deo sreskog imanja, sredskog vlasništva i novo mesto sagrađena crkva 1938. godine. Ovdje imate dve table koje su posvećene ktitorima i osnivačima hrama, koji su pokrovitelji, gde se vidi koliko ljudi učestvovalo, da je šira Srbija učestvovala u gradnju ovog hrama. Hram je, kada je završen, nije odmah osvećen, jer ubrzo je došao i problem politički pred drugog svjetskog rata, drugi svjetski rat, pa je crkva kasnije
1957. godine u Sveštane i tada je poslednji prvi paroh. Ja sam trenutno 10. svešnik od kako je parohija ustanovljena. Ova lepa crkva sagrađena je u časovnom Savi, u moravskom stilu. Građena je od strane protomajstora, ne mogu sada da setim imena, znamo da je iz Bugarske. Inače, sagradio više crkava ovde u namestištu, Jagodinskom. Prethodno ovde u Sijokovcu, u Štiplju, u Laništu i čini mi se još jedno mesto, ne znam tačno koje, znam da je 4 crkve. U Moravskoj stilu sagrađena i eto kažem, ima tu čast da je posvećen Svetom Savi, našem najvećem srpskom svetitelju, nit većeg svetitelja, nažalost, ali nažalost, nit manje broje hramova. Znači, hram u Sijokovcu jedan je od retkih koji je posvećen Svetom Savi. Da. U Užoj Srbiji, znači, postoji ovde, na aerodromu u Kragovicu, Velika crkva Svetom Savi i u Čičicu. Posle toga imamo hram Svetom Savi posvećen gore na Vračaru. Ono što moram da vas pitam, rekao ste da ste 10. sveštenik ovde u ovoj parohiji. Crkva od izgradnje je od 1930. neke, kako rekao ste, izgleda da morala da je sačeka vas pa da se malo rekonstruiše. Pa dobro, drugi svešnici su radili. Crkva je kao i svačiji dom na kojem mora da se radi, da se gradi. I svako gradi koliko može, koliko ume, koliko je, jednostavno koliko ljudi su u ljubavi prema hramu, prema Bogu. Hvala Bogu, svako vreme nosi svoje breme, nekad ima više, nekad ima manje ljudi, ali Bog tako uvijek uredi da uvijek se dešava s nekim razlogom. Znači, i neke loše stvari, ali hvala Bogu i dobre stvari. Vidimo, pored crkve da imate i jedan crkveni dom ovde. Da, ima ovde dva crkvena doma, stari koji je bio pre upotrebi i novi dom koji je sagrađen 1990. godina od strane prethodnog paroha, protojereja Slavka Jocića. Veliki priložen to hrama je bio gospodin Milovan, tako zvani Kamera. Tako da tu kuću sad trenutno svešnik koristi. Da. Dobro, inače, što se tiče crkve, vidimo da je okrečena, da je u pristojnom stanju. Da, hvala Bogu. Imali smo malo priložnika, malo je pomogla i naša opština, koja često pomaže crkvama, da ih se zahvalim u svoje ime crkvene opštine Stijokovačke. Nadam se da, hvala Bogu, i dalje sarađujemo. Tu smo za njih i oni su tu za narod. Hvala Bogu, mi živimo za narod, narod je deo crkve i živa crkva. O fudbalskom klubu Crni vrh, ali i mesnoj zajednici, pričali smo sa Vlastimirom Pavlovićem, zamenikom predsednika mesne zajednice Sijokovac. Taj klub je bio uvek zajednički, znači mi smo zadržali tu tradiciju. Bilo je nekad odvajanja, ali ipak mi smo stekli snage i mogućnosti da ostanemo još uvek zajedni, tako da se takmičimo sad trenutno u opštinskoj ligi. Međutim, sada smo trenutno na prvoj poziciji i nadamo se da ćemo upasti u veći rang takmičenja. Ono što je bitno i za ovo igralište i za sve ovo gde se nalazimo jesu i ove slačionice i ovaj leksan koji vidimo, uspeli ste na neki način, ali kako? Pa, uz pomoć lokalne samouprave, prevashodno na Gligorijevića koja nam je uvek izašao susret, znači na svaku našu molbu, uvek nam izašao susret, tako da smo, ja mislim da je jedinstveni klub koji ima ove kućice od Leksana. Evo sad možete... Kao zvezda? Pa da, pa mi smo Crni vrh, samo što je zvezda crvena, nebitno. Evo sada, trenutno, šta nam nedostaje, to je struja i voda. Ali vidjeli smo? Evo, mora da snimite, da smo iskopali kanal, tu će doći za 15-20 dana sigurno voda i doći će struja. A ko je to uradio? Pa, lokalna samouprava je sve to omogućila. Slačionice? Slačionice smo dobili, napravljene su, isto... Vidimo aluminijska stolarija? Da, sve je to kako to i... Sve po standardima? Da, sve po standardima. Samo da upadnete ove godine? Upadamo sigurno. Dobro, kako se snalazite za sudije, kako se snalazite za one troškove koji su, eto, na neki način vezani za to takmičenje? Pa, za sudije plaća Fudbalski savez opštine Jagodina. Za troškove... Puta nešto snosimo mi, nešto lokalna samouprava i to je to. Uglavnom, nisu neki veliki troški. Vaše je samo da se skupite i igrate. Da, a hvala Bogu, ima nas dosta. Dobro, Crni vrh je osnovan 50. godina, 59. znači, a nekada je igrao i jače rangove. Pa igrao je i zonu. Odnosno, to nije bila nekad zona, nego se zvala
kad dva, tri okruga se spoje, praktično to, ali tako? Da. Šumadijsko-Pomorovski. Šumadijsko-Pomorovski, da, da, bilo je i pa nadamo se da u nekoj perspektivi, ako dođemo dotle, ali o tom potom. Ali sada uslovi, sad svi postoje, vidimo uskoro. Da, postoje uslovi. Da vas pitamo i ovo, koja su to najpoznatija imena odavde iz sela koja su potekla, fudbalska? Pa da vratimo sad malo unazad, to su sad, da nabravim iz oba sela, pošto to je jedan klub. Može. Znači, pokojni Pulja, pokojni Tile Džamba, Ljuba Pijuk, Bucko Jovanović, Miodrog, ima ih još, to je od ovih starih. Ima, to je od ovih malo... malo starih, da. Malo, a oni puno stari, što su? Pa, puno stari, to je Milovanska Zaljka. Dušan Filipović. Dušan Filipović, da. I ima tu još neki. Ima još neki, ima, koji ja ne pamtim. Gospodine Pavloviću, šta je to još urađeno ovde u selu? Pa urađeno je dosta toga, znači asfaltirano su sve ulice u selu, znači nijedan sokak nije stao bez asfalta. Odrađeno je, kao što vidite, Dom kulture, to je zajednički Dom kulture, Sijoko Zdanec, evo piše. I ulična rasveta je u svakom sokaku, svuda gore sijalice. Ko je to sve uradio? Lokalna samouprava. Seoska slava u Sijokovcu je drugi dan Trojice. Jagodino grade, grade od starina, Morava se grli i Juhor planina. Zidali te naši stari još od Nemanje, Jagodino ti si srce Srbije. Zidali te naši stari još od Nemanje, duša Srbije. Jagodino diko mila, Morava te othranila, othranila dobre ljude, što Srbinu ponos bude. Jagodino diko mila, Morava te othranila, othranila dobre ljude, što Srbinu ponos bude. Srbinu ponos bude. Jagodino diko mila, Morava te othranila, othranila dobre ljude, što Srbinu ponos bude.